Da je vreme za prvu pobedu u gostima u ovoj sezoni, saglasni su svi u Naisu. Niše će se u subotu sastati sa Fenjerašem. Izabranici trenera Kikinđanina znaju šta mogu da očekuju od narednog protivnika, koga su već savladali na Čajru. To što su poslednji, što imaju samo jedan bod, ne znači da je ekipa koju ćemo poceniti. Celokupan rezultat zavisi od naše igre. Ako mi uđemo pametno i angažovano, ja mislim da možemo, da ćemo odneti 3 boda. Po mom mišljenju, ovo su jedne od onih najtežih utakmica koje lako možemo izgubiti, isto tako lako i dobiti. Tako da smatramo ovo jednom jako bitnom utakmicom, ali isto tako mislim da smo mnogo bolja ekipa, spremnije takođe. Kako su ranije rekli u Naisu, mesta za kalkulacije više nema. Pobeda je prioritet, a niški tim za nju ima recept. Ono što ne ide na ruku timu sa Čajera jeste povreda iskusnog Dragana Miloševića, koji će zbog naprsnuća palca morati da pauzira do mesec dana. Čvrsta, jaka igra, to je recept. Odgovor na izvršavanje zadataka koje se zadaju, to je neki recept za dobijanje ove utakmice. Ono što je bitno, da se u Novi Sad krene od početka maksimalno angažovano i jako. Naj se trenutno nalazi na 6. poziciji na tabeli sa 10 bodova. Dunav je poslednji sa